Evo ovako, i u Makaronu i ni u jednoj drugoj konfekcijskoj firmi u gradu, u fabrikama, u preduzećima kada se proizvodi konfekcije, ne postoje sindikati iz jednog prostog razloga, zato što se jednostavno radnici boje za svoja radna mesta. Dolazili su kod mene, upoznat sam s time, ali, nažalost, tamo gde nemam sindikalnu organizaciju, ja ne mogu da reagujem, niti će me iko primiti. Eto tako, znači, tamo gde nemamo sindikat, ne možemo da reagujemo. A pravo je, znači, po zakonu o radu zaposlenih da se sindikalno organizuju. Postoje više sindikalnih centrala, postoje i sindikati koji jednostavno nisu pripadnici ni jedne centrale, ali to su takozvani, da kažem, kućni sindikati. Ali dok se radnici sindikalno ne organizuju, njihova prava će se kršiti sve više. Pa da li je u pitanju samo procedura ili u stvari strah za radna mesta? Da li se oni i boje neke dugoročne procedure za formiranje tog sindikata pa umeđu vremenu da ne budu sankcionisani? U čemu je problem? Pa, da li ste sami odgovorili na to pitanje? Boje se za svoje radne mesta. Boje se. Jer poslodavci su, nažalost, sada je na delu neoliberalni kapitalizam, tako da jednostavno poslodavci u tim manjim firmama zavode svoje neke zakone, da ne kažem diktaturu.